Samo snimate i budete najpoznatiji youtuber u ulici. Prvo najpoznatiji youtuber u ulici, pa najpoznatiji youtuber u gradu. Youtuber u... Onda će svi biti zadovoljni. Znači najpoznatiji youtuber u gradu. Sad vidim gdje je mamica. Evo, hvala Bogu, snimila. Sad je ako vam je lako puklo telefon, i dole, i gore, i ne. To nije rasno. Da li ne znam te ko što kaže Ana, nikad ne odustaje. Ovdje je muzičke struje, jednom akurda. I to svi pravda je kursi. Jako ja više volim drvene, ja se poradim. Ja mislim, tu se kao stavlja. Evo, ono, opisam koliko sam stavlja. To su, a, da vam povjerim da napokon mi je to stavljeno. Ja se neki čini da se okupam, osim to. Da bude kako. Da obradim dole, malo bolje kao škupom. I gore mi prvenjeram kad mi stavljeno da je totalno zatvoreno i grija, može da se ubi. Čak i kad ne ložim zato što lože komšije, ne lože već griju. Griju mi iznad i da se stvara, čim zatvorim prolože, sad imam šta da zatvorim, imam šta da otvorim. Čim zatvorim, zatvorim i grija će se. I ovo mi je najsretniji dan u životu. Ovo. Iako nije još do kraja urađeno, ali stvarno, čak i ako ne uradi se nikada ne ostala voćiću kartonu, iako nisam ovo objerom da će se i završit se. I jako sam sretna, prosto sam u ovog opisa. Ja sad idem da nađem nešto da jedem, da sam ne gladim, da mogu nešto da skuham i da vidite, evo, vi koju liniju na sreću, šta će sada nađe. Znaš, ovo je malo kuham. Evo, tu sada kvatke mogu da im dam. Ili opet za pice. Vidite kako je nabujala rijeka, ovo je predivno. Kako ona ne raste. Kako lijepo rijeka naraste. Pošto vanj, čipar nisu. Šta to voda? Idem po neku hranu. Pa nemoj, pa na... Radi kičme da ne bi ja nosila na leđima. Ja tako radi kičme. Ja čuvam svoja leđa, ja...
Danijela, kako si Danijela? Šta ima? Evo, već tu Miša. Miša, evo ide. Ti se to tako udebljala sam, pa da nisi bolestna. Nisam bolestna, da lepo bilo zdravo sam. Po marama. Pa nije zdrava sam, hvala Bogu, jer ti se javljaju. Super, evo kajčori, bili kada u pozore, kako, hvala Bogu. Idem tu po hranu i vodim. Jesi li završila? Pa nisam, eno mi moji kajčori, mi neko ne uzme. Evo, drago mi, još malo ima. Pa malo se ti ruči. I zar sam toliko debela? Pa si radili smo, čistila sam. Sad ću ja, ako Bog da, dok se još vidi, da idem da se prisvučem i da se okupam. Kad sve zatvorim. Ja, ja će mi čaka. Pa nije, ne znam, možda na onaj Facebook, ne znam. Na Facebook se možeš njom čuti, ima ona Facebook. Imaš li ti Facebook? Nema. Nemaš Facebook. Evo že je pozdravit. Pa pričali. Aj ti nešto reci. Pa mi ne priča. A? A ka, otkad je nisi čuo? Odavno. Eto. Kad ja budem, ne znam da li imam taj Facebook sad instalirano. Jer sam ja instalirala ovo da mogu snimati za YouTube, pa ne mogu baš sve. Ja, ja.